tome pričamo sa Filipom Jovanovićem. Filipe, dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, hvala na pozivu i naravno da pozdravimo i sve gledalce koji nas sada prate. Verujem da će ovo biti jedna interesantna tema za sve njih. I ja sam ubeđena u to. Srećen rođendan pre svega. Hvala. Još hvala. Mnogo, mnogo godina da radite i da ovako organizujete sve ove važne i lepe događaje koje inače radite. Puno radionica, puno svega je bilo za ovih 5 godina. Jeste, da. Ovih dana baš obeležavamo i 5 godina rada EU Infokutka u Nišu u Voždovoj ulici, kada su maja 2016. godine otvorene prostorije koje su u samom centru grada i mi već evo punih 5 godina organizujemo različite i edukativne, informativne programe za najširu moguću populaciju iz različitih oblasti, tako da smo do sada u ovih minulih 5 godina organizovali više od 220 događaja, neke samostalno, neke u saradnji sa drugim partnerskim ustanovama, organizacijama i institucijama i u Nišu i na nivou cele Srbije, ali naravno i znatno šire od naše države. I veliko nam je zadovoljstvo što imamo prilike da često organizujemo i tribine i radionice, da okupljamo veliki broj ljudi koji su zainteresovani za najrazličitije moguće teme. I sve važne i aktualne. Nekako birate baš one koje su važne i koje su aktualne. Jeste. Mi se trudimo dakle, da sa jedne strane mi kao informacioni kutak delegacije Evropske unije u Srbiji ponudimo konkretne i važne informacije koje se tiču procesa evropskih integracija. Sve ono što je važno da građani znaju, da dobiju korisne savete, informacije, da dobiju informacije o tome kako mogu da konkurišu za neki eventualno od fondova Evropske unije, to je jako bitno. Sa druge strane, potrudimo se da pokrenemo sve one teme koje se tiču ljudi i o kojim oni žele da razgovaraju, tako da smo stvarno organizovali veliki broj tih seminara u prethodnih godinu dana. Dosta toga smo radili u nekom virtualnom online prostoru. Morali smo naravno da se prilagodimo zbog cele situacije koja je nastala, ali eto, trudimo se kad god je to moguće da okupljamo ljude, da im pružimo priliku da nauče nešto novo, da saznaju ono što ranije nisu znali ili da steknu neke nove veštine. Tako da, eto, punih 5 godina u ovom prostoru, u Voždovoj ulici radimo i nama je veliko zadovoljstvo što smo i sada eto, imali prilike da povodom 5 godina rada u tom prostoru otvorimo jednu izložbu fotografija. Pripremili smo i video materijal, ali naravno i izložbu koja je u našem izlogu i svi koji žele mogu da prođu, da pogledaju tu izložbu, da vide šta je to obeležilo ove godine koje su iza nas, a mi ćemo se potruditi svakako da i u narednom periodu organizujemo još mnogo drugih korisnih i važnih događaja za širu populaciju. Nekako vam je misija da približite Evropsku uniju, ili tako, našim ljudima? Ste li uspeli u tom? Jeste, to je naša osnovna misija i mi se zaista trudimo, rekao bih onako neskromno, da i jesmo uspeli u velikoj meri s obzirom na to da postoji veliko interesovanje i kada smo radili u prostoru i kada smo prešli u neku online sferu, veliki broj pitanja dobijamo stalno, ljudi se informišu o tome, često nam se javljaju studenti koji žele možda da studiraju u inostranstvu, javljaju nam se ljudi koji putuju, imamo dosta pitanja nekih preduzetnika koji žele da pokrenu neki sobstveni posao ili su već pokrenuli pa im je potrebna dodatna podrška, informišu se kako mogu da dođu do nekih sredstava i do fondova koje je omogućila Evropska unija. A i pored toga zaista nam se često javljaju ljudi sa nekim predlozima da organizujemo zajedničke neke inicijative, da organizujemo neke radionice koje će biti namenjene ili mlađoj populaciji ili možda i nekoj široj populaciji, nešto radimo i za decu, tako da stvarno ima i dosta pitanja različitih predloga i mi se trudimo da nekako uvek izađemo ljudima u susret, da damo važne informacije, ali i da ponudimo neki sadržaj koji će biti jako koristan i zanimljiv. Tako da je, evo i u ovom mesecu kada se obeležava 9. maj, Dan Evrope, naš cilj jeste da i kroz neke dodatne sadržaje prosto pokušamo da približimo Evropsku uniju Srbiji. Sutra ćemo imati zaista jedan jako, jako interesantan sadržaj. Utorak 11. maja od 11 do 19 sati na Trgu Kralja Milana u centru grada će biti jedan veliki događaj, velika celodnevna manifestacija koju organizuje EU Infokutak i delegacija Evropske unije u Srbiji. Naravno, uz veliku podršku grada Niša, koji nam je zaista jak i važan partner u organizaciji ovog događaja, biće postavljene dakle, ujutro od 11 sati do 19 uveče umetničke instalacije, tako da će moći tu da vide ljudi i različite interaktivne sadržaje, da možda proputuju, barem virtualno, kroz neke lepe
gradove širome Evrope. Moći će da vide šta su to uradili studenti Fakulteta umetnosti u Nišu, koji su na konkursu koji je nedavno završen proglašeni za jedan od tri najbolje tima u celoj Srbiji. Oni su napravili jedan jako interesantan sadržaj kutije koji obuhvataju umetničke radove različitih mladih umetnika širom Evrope. Tako da će svi koji dođu moći da skeniraju, uslovno rečeno, da očitaju te kutije i da im se onda pojave različiti umetnički radovi, da im se pojave i neke vrednosti temeljne koje su zapravo jesu deo Evropske unije. Tako da dosta zanimljivog sadržaja. Imaćemo jednu izložbu naših lokalnih partnera. Oni će tu predstaviti svoje aktivnosti, projekte koji su realizovali. Dakle, to su sve organizacije i institucije iz Niša, njih 14 ukupno. Takođe su tu sa nama i umetnici iz mladog niškog udruženja Artef. Oni su pripremili jednu 3D sliku koja će takođe biti na trgu. Svi koji dođu imaće priliku da se i u jednoj fotokabini slikaju, da dobiju odmah i te svoje fotografije. Takođe ćemo imati i štampu cegjera, majici i mnogo drugačijeg i zanimljivog sadržaja. I ovom prilikom naravno pozivam sve koji su u šetnji, koji tu prolaze sutra kroz... A i namenski da dođu. A i namenski svakako da, jer će moći tu dosta da saznaju. Dakle, dosta interesantnog sadržaja nas očekuje i sutra, ali naravno i u narednom periodu kada pripremamo nove aktivnosti. I došlo vreme da se družite sa građanima, ili da, za razliku od ovog virtualnog prostora, više nam je dosadio, ili da? Jeste. Ovo je jedna od retkih prilika u poslednjih, hajde kažemo, godinu i po dana kada imamo šansu da nešto organizujemo fizički na otvorenom prostoru, da budemo tu sa drugim ljudima. Uglavnom smo se okrenuli nekom iz dobro poznatih razloga, nekom sadržaju koji je na internetu. I ova prilika nas zaista raduje što ćemo biti u samom centru grada. Naravno, trudit ćemo se i dalje da vodimo maksimalno računa i o epidemiološkim merama, da budemo tu koliko god je moguće oprezni u ovoj situaciji, ali smo opet na otvorenom prostoru i mislim da će biti jako zanimljivo. Ja se evo unapred radujem da vidim šta će se sve sutra dešavati i kako će ljudi reagovati. Pa i ja nekako ću pre posla da ugrabim vreme da dođem, da vidim šta je to lepo i zanimljivo. Ono što me interesuje to je, evo, 5 godina ste u ovom prostoru, pre toga ste bili u Kalči, tako? Koliko se sećate? Da, pre toga je drugačije funkcionisao, evo, Infokutak. To je više bio projekat koji je bio vezan za neke druge aktivnosti, dakle, ali samostalno, evo, Infokutak u ovoj prostoriji, u ovim prostorima u Voždovoj ulici radi 5 godina. Aha, ja mislim da imamo i ovaj... Imamo i snimak kada je, to je otvaranje bilo, ali tako? I ja molim režiju ako može da mi... Da, otvaranje svečano bilo maja 2016. Da su, mladi su naša budućnost, na kraju krajeva sve, nekako oči su uprte u njih i nadamo se da će uspeti da tu odgovornost iznesu kako treba. Ono što je takođe obeležilo vaš rad za ovih 5 godina, čini mi se da su izuzetno kvalitetni predavači i gosti koje pozivate na vaše dešavanje. Nekako se čini da ih ne birate tek tako, ajde sad da se održi ovo, nego zaista zovete one koji imaju što da kažu. Jeste. Koliko je to važno kod vas? Mislim da je izuzetno važno, zato što ljudi žele da čuju sadržaj koji će im biti koristan i kvalitetan, a da to opet dolazi od nekih kompetentnih predavača. Tako da mi imamo i nekoliko različitih serijala. Naprimjer, imamo veliki broj radionica i serijala o preduzetništvu, gde predstavljamo, naprimjer, fondove Evropske unije, različite programe koji su dostupni preduzetnicima na teritoriji Srbije i onda tu dovedemo predavače koji su ili profesori sa univerziteta ili su zaduženi da vode određene programe i projekte koje podržava Evropska unija. Naprimjer, imamo i dosta drugih predavanja koje se tiču možda Erasmus programa koji je namenjen mladima za putovanje. Imamo dosta radionica koje smo radili sa predavačima iz Niša. Evo, imali smo sada jedan veliki serijal koji smo radili i sa našim stalnim predavačima, sa Ivanom Vračkić i doktorom Čedomirom Šagrićem, koji su uglavnom bili usmereni ka komunikaciji, ka neverbalnoj komunikaciji, ka asertivnoj komunikaciji, ka drugim nekim temama koje su nam zaista jako, jako bitne. I mi se trudimo da predavači budu kvalitetni, kompetentni i da to što prezentuju ljudima bude nešto što će im sigurno prijati i što će im dati važne informacije. Da, što će im prijati, nego što će im dati zaista, zaista kvalitetne, važne i pravovremene, istinite informacije.
Dakle, evo, sutra od 11 do 17, to je neko prvo tako veće druženje u Infokuta koje organizuju u posljednjih godinu i po dana. Hoće li se nastaviti u tom nekom smeru i ritmu i nadalje? Mi se nadamo da hoće. Ne zavisi to naravno od nas. Mi pratimo i kakve će biti epidemiološke preporuke i mere za naredni period. Ukoliko to uslovi budu dozvoljavali, mi ćemo svakako se potruditi da organizujemo što veći broj događaja koji će okupljati ljude na otvorenom, na fizički jednom mjestu, da se malo udaljimo iz tog prostora na internetu i da probamo da se vratimo negde onome na što smo naravno i navikli i sebe, ali i naravno druge ljude koji su učestvovali u tim programima. Nakon ove EU karavana koji će biti sutra u Nišu 11. maja, on putuje širom Srbije do kraja maja, tako da se do 30. završava to putovanje. Sve ono što ljudi mogu da vide sutra u Nišu, imaće prilike da vide i još 9 gradova Srbije, pošto je već karavan krenuo iz Beograda, bio i u Novom Sadu, odnosno danas je 10. maja u Novom Sadu, sutra je u Nišu i onda još u 9 gradova do kraja meseca. Hoće li biti ovdje u okruženju u još nekom gradu, ajde da kažemo? Biće ono što je planirano, biće u Pirotu, biće u Kruševcu, biće u Negotinu. Mislim da nisam ispustio ni jedan grad u ovom našem nekom bliskom. U Vranju ne, ali će biti u Pirotu i biće u Kruševcu i naravno Negotinu. Pored toga tu su još Valjevo, Kragujevac, Kraljevo, tako da ima dosta sadržaja u narednom periodu. I eto da ponovimo onda još jednom i da pozovemo ljude. 11. maj, utorak od 11 do 19 sati na Trgu Kralja Milana. Različit interaktivni sadržaj, izložbe projekata naših dragih partnera i saradnika, umetničke instalacije studenata i zaista mislim da će biti jako interesantan sadržaj, a mogu eto ljudi malo da i proputuju virtualno kroz Evropu. Na koji način? Tako što ćemo imati jednu kabinu. Prosto ljudi dođu, otvore vrata i sa druge strane im se javi neko, na primjer, iz Amsterdama uživo. Jel? Da, iz Amsterdama, iz Beča, tako da će imati prilike da razgovaraju na taj način sa ljudima iz drugih evropskih zemalja. Biće jako zanimljivo, to se pokazalo jako lepo. Evo i danas u Novom Sadu nam javljaju kolege da je to jako lepo prošlo, da su ljudi za to zainteresovani. Zaista nije ni tako česta prilika da otvorite vrata ovde u Nišu i da vam sa druge strane dođe neko iz Beča, na primjer, i da razgovarate. A pored toga, eto kažem, imat ćemo jednu veliku kabinu za fotografiju, gdje će ljudi eto moći da se i fotografišu, imat ćemo i majice za štampanje. I dobit će fotografiju, ili tako? Odvikli smo se i od fotografija, čini mi se onih dobro. Dobit će i fotografiju. Imat ćemo zaista dosta interesantnog sadržaja. Ovako bismo mogli dosta toga da pričamo i da najavljujemo, ali mislim da je najbolje da pozovemo ljude da dođu sutra, da eto, ako su u prolazu ili ako tu negde možda imaju drugu aktivnost u gradu, pa da iskoriste jedan deo vremena da provedu tu i sa nama, da eto malo porazgovaramo. Tu smo svakako i mi iz EU Infokutka, bit će naši volonteri, bit će drugi saradnici i partneri koji će moći da im daju korisne i zanimljive informacije i verujem da će biti jako interesantan sadržaj i da se onda možda vrlo brzo vidimo da rezimiramo kako je sve to prošlo. Jeste. I nakon maja koji su planovi neki ovog EU Infokutka, Niška? Da. Mi nastavljamo svakako sa organizacijom tih predavanja, treninga i radionica iz najrazličitijih mogućih oblasti. Ono što ljudi traže i što im je korisno i zanimljivo. U ovom trenutku smo maksimalno fokusirani na tu kampanju koja je u maju, dakle i ceo taj karavan koji će putovati po Srbiji i nadamo se da će se to stvoriti uskoro uslovi da budemo fizički više sa ljudima, ali kažem, najbolje je da prate ljudi sve ono što mi radimo na društvenim mrežama, tu objavljamo informacije o svim narednim događajima. Ili naravno da. Ili da, uvek kod vas na vašoj televiziji ljudi uvek mogu da dobiju informacije o tome šta radimo, s obzirom na to da sam, evo, ja se osjećam malo i kao domaćin ovde, s obzirom na to koliko sam često tu. Hvala puno, ja vam želim uspešan dan sutra, a onda i da se vidimo, da mi ispričate kako je sve prošlo, ako ja ne stignem sutra da dođem. Naravno, bit će nam zadovoljstvo. Hvala puno. Filip Jovanović je u Infokutak bio moj gost. Na reklame idemo.